I pozdrav svima ljudi. Evo me na nekim svojim mislima, razmišljam sa mojim novim jastukom. Ja se nadam da je još neko volila bubu, da nisam jedina. I tako sam u nekim svojim mislima. Uskoro putujem u Uzbekistan. Razmišljam šta bih mogla da spakujemo stvari, koji to da budu stavljenzi. Inače, ja mnogo volim one kao šnale i cvetne i aksesuare. Šta bih mogla ponesamo šminke. Šta sve obići tamo, pa onda istražujem šta od hrane probati. Ne znam da li vi volite tako kad odete u neku zemlju da isprobate hranu, meni je to znači san snova. Baš mi onako bude prelepo. Ja to tako ležim i odmaram i srećna sam što sam počela sa YouTube-om, jer mislim da će biti puno lepih snimaka i sa putovanja i tako svašta nešto. I nešto mi ceo dan suze oči. Nemam pojma šta se dešava, tako naišlo. I eto tako razmišljam, mogli bi da uradimo neki haul za te stvari, da vam pokažem, pa da birate kao da li ovo, da li ono na put, šta da ponesem. Inače, nokti su mi blagi užas. Također, ako imate neke ideje za nokte, šta bih mogla da uradim, da isto mi javite ili pošaljete u komentar. Svaka znači ideja dolazi u obzir. Sad je inače pola 1 uveče, ja još uvijek nisam počela ni da raspremam, ni da pakujem, znači ništa. Tako mi je nekako došao neki period da sam onako chill, ali onako neorganizovana. Sve znači onako imam utisak kako se zove bit će vremena, danas ću, sutra ću, preko sutra ću i onda to vrijeme toliko može da proleti da to nije realno. Jer ima još nas onako koji ostavljamo stvari u posljednjoj sekundi. Znači, znaš kao, ma danas ću, ma sutra ću i samo alarm cincilini već dođe vreme da se krene, krećem za Uskrs. Jao, ljudi, to tako ima proleti, znači to kao nije realno koliko će to brzo da dođe. Znači, ja sam prije svega toliko željela to putovanje, toliko sam mu se radovala da ne mogu da vam opišem, nije realno. Tako da eto i to je baš onako što me čini srećnom. Šta sam još radila? Gledala sam fudbal. Manchester i čekaj s kim je igrao s Arsenalom. Čudi me da su Arsenal toliko bili malo slabiji. Ja sam vraćala reprizu, bila je utakmica pre par dana. Ne znam kako su bili slabi, inače su uvijek baš dobri. Eto tako kad smo već kod ovih igrača za koga vi navijate, meni je nekako što se tiče Arsenala gotivim Declana Rice-a, što se tiče Manchester City-a, Haalanda i Rodrija najviše. Eto što se tiče ta dva kluba što sam gledala. Tako da eto, baš sam onako nekako zavoljela fudbal i dosta su mi inspirativni ti igrači. Kako tako nije od čega dođu do razumeš, toliko velikih uspeha i do svega. Prosto mi je neverovatno. I eto tako, nadam se da ću se pokrenuti, da ću sve završiti na vrijeme, a sve nekako uvijek se tako razvlačim, imam utisak kako ima vremena. Ma, znaš, kao, ma stižem ja, sve će to biti okej. I onda sam tako navikala, znači sve u posljednjem trenutku i onda tako trčim, jurim, žurim i tako stalno, konstantno. Tako da, eto, malo sam se smorila zbog toga, ali u suštini, znate, kad završimo makar jednu stvar i onda kao budem u fazonu. Imala sam ljudi pozive, čim mene neko se sjeti pa mi se prekinuo video. Uglavnom, eto sad sam izranila drugarici kako nikako da počnem sa pakovanjem i biranjem stylinga za Uzbekistan. I eto tako, znate, kad nikako da počnete, ali dobro, sad ću ja to polako stižem sve od sutra, dug je dan. Nadam se nisam jedina koja je takva.
Uglavnom, eto, pričala sam o tome kako, na primjer, od 10 zadataka jedan da završimo, osjetimo taj neki nenormalan adrenalin i hormon sreće i poslije nekako drugi zadatak, treći zadatak, sve ono što smo zapostavili, da li neku školu, na poslu, svi mi tako malo koji nama se desi, ali sam se ja zapetila, kojima nam se desi, sad je okej. Ovaj, kako sam se zapetljala. Tako da uđemo u te neke faze neorganizovanosti, ali je bitno na kraju da je rešivo i da prođe. Tako da, eto, i osjetim ono blagi hormon sreće. Znate ono kako je prelepo kad završimo nešto što smo odlagali lupam 2, 3 dana, nekad i 10 i 15 i tako je. Recite mi da li vi volite putovanja, da li putujete negdje, da li imate neku želju nešto da vam snimim u Uzbekistanu. Kako vam se čini ovako ono riječ Uzbekistan? Je to, mislim ono kao na riječ, pa kad bi se reklo Uzbekistan, kako vam se sviđa ovako kao zemlja? Ja se baš eto radujem što idem, noći ću u nekom kampu, to isto mislim da će biti zanimljivo vam snimam. Tako malo za nas avanturiste. Biće zanimljivo. I eto, ako sam vam makar malo ulepšala večer ili ako se osjećate slično kao ja ili ako ste u nekoj fazi spremanja, zapratite me, lajkujte i eto, možete da uključite i obaveštenja za sljedeće videe i puno vas pozdravljam i hvala što me pratite.